Sanja Stefanović, Senior Account Manager, Executive Group. Milena Mijatović, student Ekonomskog fakulteta u Kragujevcu. Milena. Sanja. Sanja? Sanja? Izvini, meni nešto ovde nije jasno. Možeš, molim te, da mi pomogneš da napišem ovo saopštenje? Samo da pređemo ovaj nivo. Ali, Sanja, do kad je ovo treba da završi? Za 15 minuta. Za 15 minuta? Pa da. Pa mislim da ne mogu baš sve ovo da stigne. Ajde samo molim te pre nego da to predaš, dospi mi samo malo kafe, pošto imam još 2 da pređem do 12. Kafe? Da. Ovo je stvarno SNM.